Mi smo navikli sve brzo, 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 brzo i samo letimo, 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 letimo. Posle bure kad se sirom, to je odlazak u kafeđinicu i velika domaća šolja, turski kafe, domaći kafe, a šolja možemo da i strana. Da li ste sad došli kolovi kafe i cigare? Ne. Šta smo došli? Bure sa sirom. Gde? U pekari. Koji? Odlični. Ću da otkrijem da se ne pojede bure pre 10. Znači, sad ću se mama isprži subotom napravi gibanicu. Ni bilo šta tako napravi za doručak i onda doručkujemo lepo. Kad se počne da radiš, nisam na poslu jela doručak uvek. Navikla sam da kad sam živjela sa svojima, da sam imala tačno vreme doručka, užine, ručka i večere, tako da mi nedostaje taj doručak sa porodicom. Uglavnom je i nezdrav doručak, što me posebno remeti. Preferiram kod kuće, jedem stalno na poslu, često preskočim i često zamenim cigarom. Zbog vremena kad jedem i tako to, jer ustam rano i onda nisam ono gladan. Izgleda jedu svude iz ministarstva i iz lokalnih gradnje. Ali imaju dva reda, ove tamo je za burek, ove za pecivo. A ne, peciva, peciva, ne, ne, burek sam danas već jeo. Ali peciva ostaje, valjda imaju neku povoljnu kipu. Ovaj. Preporučujete nešto od ovih običnih peciva, šta uzimete obično? A neka slana, znači ne slatka. Pa ja volim na integralno, strogo, imate ovaj spisak. Šta kao sa golicom? Ej, golica, golica. Ja mislim da Može kilo, ti nam... Najdje i samo maslu. Čokolade, dva krema od Orlopelija. Hvala puno. Dobri tri. Ti ste pa. Da ti pride, ti ide sam što. Da. Utika, da će drugi da pati. Ma nema veze, mislim. Veći. Tečni. Veći, veći. Pa ovdje za 50 ml. E, može, može. E, može. Bilo koji. Je dobro. Ja doručkujem u periodima, a nekad me uhvati da nemam tu glad, pa ne doručkujem. I onda imam rupu kao evo sad, recimo. Evo sad ću tek ne doručkujem. Napravila sam doručkujem. Specifičan je naš, ritem naš života, života i vrsta posla koja nam to oduzima. Bar što se mene konkretno tiče. Isto, isto, slažem se. A time se gube i porodične vrednosti. I nedeljni ručak je po meni ono što bi trebalo da bude i dan danas. Porodica, sedmo nedeljom i da ruči. Znači, to je izgubljeno davno već. Meni je jasno ljudi koji subotom tamo kod mene čekaju na redi nedeljom. Do podne čekaju redi, kupuju u pekari razna peciva. Znači, to je do tempa života u gradu. Nemaju vremena, onda su postali previše brzi i previše površni.
Znači, treba da razmišljaju o tom i da smišljaju svaki dan šta će da doručkuju. A, treba ti mašta za to. Ne samo kreativnost, nego i mašta. A postoji tako divnih ideja. Mnogo je lakše otići do pekare, vidjeti šta ima tamo, kupiti šta ti se sviđa ili poslati, dati detetu pare, usput kupi u pekari, jedi nešto. Nego razmišljati svaki dan šta treba unaprijed nabaviti, spremiti eventualno uveče, za ujutru da poneti ili spremati uveče. Mislim, odupili u stvari. Idu po navici. Svi u pekaru. Znaš, lepo miriše kifla, lepo neka bupa, to se lepo ne miriše, nosiš i čekaš tu neku pauzicu na poslu i da poručaš. Ja kažem, čovjek je živ dok razmišlja i smišlja nove stvari, jer onda je srećan. A kad prestane da smišlja novine, onda je depresivan. Onda ne živi.